ko hoće, a ko neće da se vakciniše. To pitanje aktuelno je i kod nas, kao i svuda u svetu. I dok jedni jedva čekaju da im kroz vakcinu stigne spas, drugi odbijaju da je prime. Kakva je situacija u Srbiji kada počinje masovna vakcinacija? Mogu li građani da biraju? To će nam reći dr. Mirsa Đerlek, državni sekretar u Ministarstvu zdravlja i predsjednik Nacionalnog koordinacionog tima za imunizaciju. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala. Hvala vam ste ovde ovoga jutra. Dakle, ajte najprije da nam kažete ovo. Dakle, kojih vakcina trenutno ima na našem tržištu, našem zdravstvu? Da, trenutno na Torlaku u skladištima imamo Pfizerovu vakcinu koju čuvamo na minus 80 i imamo Sputnikovu vakcinu na minus 20. Dobro. Ovo Sputnik V. Da, Sputnik V. U ovom mesecu stići će još određene količine vakcine, ali tako? Da, što se tiče Pfizera, vi znate, država ima potpisan ugovor na 1.800.000 doza do kraja 2021. godine. I ono što smo se dogovorili, što sam ja dobio informacije od beogradske filijale Pfizerove firme, to je da ćemo dobijati na nedeljnom nivou kontingente od po 20.000. To je na mesečnom nivou u januaru mesecu 78.000, u februaru mesecu bilo je 98.000, ali će najverovatnije povećati na 200.000 i u martu oko 114.000 Pfizera ćemo dobiti. Pfizera? A ruske? A što se tiče ruske vakcine, znači imamo čvrsto obećanja. Ugovor je potpisan na 2 miliona u toku 2021. a u drugoj polovini januara oko 500.000 doza Sputnika V. Kada stiže, znamo li kineska vakcina? Još nemamo konkretne podatke kad baš stiže kineska vakcina. Ono što je sigurno da će u toku januara stići jedne ogromne količine. Kad kažem ogromne količine, to je, mislim, na više stotina hiljada doza i kineske vakcine. Što znači da će Srbija biti jedna od retkih zemalja koja će imati na raspolaganju tri izuzetno kvalitetne vakcine od tri različita proizvođača, zapad pa centralni deo, mislim, na Sputnik V i daleki istok, to je Kina. Da, to jeste svakako dobro. Da li to znači za građane da će oni moći da biraju? Da, da. U svakom slučaju, u globalnom smislu da, ali opet to zavisi od količine vakcina koja budemo imali u skladištima. Velika je pomama za vakcinom, velika je borba na svetskom tržištu i zaista trebamo dati priznanje vrhu naše države koliko su borbe i truda i rada uložili da Srbija, ajde da kažemo mala zemlja, u ovom trenutku ima dve vakcine, a na pomolu smo i da imamo treću vakcinu. Što je dobro svakako jer će ljudi moći da biraju. Ja dođem na pult i oni me pitaju koju hoću vakcinu, ukoliko u tom trenutku imaju sve tri, ja mogu da izaberem. Je. Jeste, naravno, ali što je dobro, što u ovom trenutku zemlje u okruženju će dobiti možda tek u martu, a neke čak u junu. A mi smo već 24. decembra počeli imunizaciju. Znači da je taj spoljnopolitički kredibilitet naše države ipak na mnogo većem nivou nego što je to bilo pre 10 ili 15 godina. Ovo su sve neke lične veze, neke zasluge u tom političkom miljeu svetskom, da jedna Srbija od 7 miliona stanovnika dobije tako važne vakcine, a videli ste, počeli smo imunizaciju pre Evropske unije. Što je za svaku pohvalu. Da, svakako jeste. Bili smo druga ili treća zemlja u Evropi koja je počela imunizaciju. Tačno, posle Britanije i Švajcarske mi smo odmah počeli imunizaciju. Ali već sada čujemo da to nije ništa neobično, da tako kažem, i samo za Srbiju, da pošto je u toku sada vakcinacija zdravstvenih radnika, da neke zdravstveni radnici odbijaju da prime tu vakcinu, pa nam vi kažete sada kakav je odziv do sada i koliko njih je odbilo vakcinaciju. To se dešava svuda, osim zemljama i u Evropi i u regionu. Kakva je situacija kod nas? Mogu da kažem da se ta priča
prenaglašava, iskreno da vam kažem. Znači, postoje i zdravstveni radnici su ljudi kao i svi ostali. Posebno što su naši zdravstveni radnici zaista položili jedan veliki ispit iz oblasti humanosti, struke. Bili su na prvoj liniji fronta. I tu imamo samo ono što i svi građani imaju. Ljudi žele i mogu da biraju vakcinu, pa se sad prijavljuju ljudi za Pfizer vakcinu. Neki čekaju Sputnik vakcinu, neki čekaju kinesku vakcinu. Izuzetno je mali broj ljudi koji neće primiti vakcinu i to su uglavnom ljudi koji su preboleli i kažu pa mi imamo imunitet, zašto bi se dva put vakcinisali? Mislim da nije fair da se forsira priča da se masovno odbija vakcinacija. Zato vas i pitam da vi kažete zdravstveni... koji je to procenat, koliko je to ljudi? To je vrlo mala količina ljudi. Zaista vrlo mala količina ljudi. Ja bih zamolio, pre svega prvo bih hteo da se zahvalim svim medijima koji su učestvovali ali pomogli u ovoj kampanji, u ovoj borbi, izveštavanjem. Međutim, zamolio bih da se ne diže ta fama da masovno imamo odbijanje vakcinacije zdravstvenih radnika. Zdravstveni radnici su upravo ti koji su gledali sve to svojim očima, verujte. Ja sam bio u COVID sistemu i podali veliku žrtvu. Znam, dakle, imamo informaciju da 70 lekara do sada preminulo od koronavirusa. Pa naravno. I to su vrlo svesni ljudi koji znaju pre sve šta je borba protiv zaraznih bolesti. Znači, ne postoji adekvatan lek protiv zaraznih bolesti. Jedini način je prevencija, a to je primanje vakcine da sprečimo oboljevanje. Hoću vas kratko zaustaviti, zato što idemo sada do Instituta za majku i dete. Dakle, tamo počinje vakcinacija zdravstvenih radnika. Dakle, tokom ove nedelje protiv koronavirusa biće vakcinisano više od 10.000 zdravstvenih radnika. Vakcinacija je ovog jutra u toku, između ostalog, dakle, i u Institutu za majku i dete. Naša Milica je tamo. Milica, dobro jutro. Kaže nam kako tamo sve protiče, koliko su lekari iz instituta zainteresovani za vakcinaciju i koja vakcina je u pitanju. Evo odmah smo. Dobro jutro, Marija, i tebi i svim našim gledaocima. Zapravo sada su u toku poslednje priprema vakcinacija. Počinje u 10 časova. Sa mnom je profesor docent Vladislav Vukomanović. Dobro jutro. Doktore, kako sve protiče ovde? Pripremate se, u 10 stižu lekari. Kakva je zainteresovanost? Zainteresovanost je veoma dobra. Prijavilo se oko 337 zdravstvenih radnika i saradnika, kao i administrativni radnici, tako da očekujemo od 10 sati, već su došle dve mobilne ekipe iz Doma zdravlja Novi Beograd, koji će vršiti u stvari tu vakcinaciju uz asistenciju našeg osoblja. Vakcinacija će se obaviti u sledeća naredna još dva dana, znači danas, nedelja i ponedeljak, a onda idemo dalje. Zainteresovanost postoji i smatram da će u naredne četiri nedelje praktično najveći broj zaposlenih biti vakcinisan, a treba imati u vidu i da je oko 20 do 25% već preležalo COVID, tako da oni nisu, da kažem, prioritet u ovoj fazi, mada svakako ko bude izrazio želju, bit će i od njih svakako vakcinisan. Sada su u pitanju Pfizerove vakcine. Postoje li među kolegama oni koji se možda čekaju drugu neku vakcinu, možda Sputnik ili nešto što bi radije primio? Mislim da sve više preovladava mišljenje da ono što je prošlo kroz našu agenciju za lekove i pokazalo se kao bezbedno, da narod to polako prihvata, pa i zdravstveni radnici. Tako da razlika između toga ko će koju vakcinu primiti postaje apsolutno sve manja. Pitanje je dostupnosti i mislim da će tako biti i u budućnosti. Hoćete li vi primiti vakcinu samo za kraj i razmišljate li o tome, plašite li se uopšte? Da, primit ću sigurno vakcinu u narednih, ne znam, 30 ili 90 dana. Nemam neki strah od neizvesnosti da se razbolite, da ugrozite svoj normalan život i posao i karijeru i porodicu je mnogo veći od rizika koje donosi eventualno neke moguće kratkoročne ili udaljene posledice vakcinacije. Hvala vam što ste izdvojili vreme i govorili za naš program. Evo, Marija, tako ovakva slika je trenutno u Institutu za majku i dete. Kao što sam rekla, u 10 sati počinje vakcinacija. Danas i u naredna dva dana biće vakcinisano više od 300 zdravstvenih radnika koji rade ovde u institutu. Oni će za 3 nedelje primiti i drugu dozu Pfizerove vakcine. Onda se očekuje i nastavak i vakcinacija ostalih lekara i zdravstvenih radnika ovde u institutu. Toliko za ovo uključenje. Dobro, hvala ti, Milice. Mi nastavljamo razgovor. Zaboravila sam da vas pitam, vi ste primili
primili takođe vakcinu, ovu rusku Sputnik. Kako se osjećate vi? Da, pa kao što vidite iz priloženog, ništa mi ne fali. Nisam imao zaista čak ni bol na mesto uboda, ni crvenilo i... Hoću da kažem da su to pre svega bezbedne vakcine, a posle toga i vrlo kvalitetne. I Pfizerova i Sputnik V, a i ono što čujem i kineska koja će doći da je izuzetno kvalitetna. A ono što uvek ja ponavljam, ja izuzetno zaista verujem našoj ALIMS agenciji i kad oni stave pečat i svoj sertifikat da je to bezbedno i da može da se primi, ja zaista tu nemam dilemu. I evo, još jednom ću iskoristiti priliku da pozovem sve građane Republike Srbije da shvate da je vakcinacija jedini spas od korone i jedini način da se oslobodimo COVID-19 i da nastavimo da živimo normalno obzirom da smo skoro godinu dana u hroničnom stresu. Zemlja koja će se očigledno pre svih osloboditi COVID-a je Izrael. Oni su vakcinisali više od 1 milion ljudi u samo nekoliko dana i oni kažu da će do marta biti potpuno bezbedni od koronavirusa. Možete li vi da kažete do kada ćemo mi biti slobodni od COVID-a? Što pre budemo završili imunizaciju, bit ćemo bezbedni. Šta to znači? Znači, mi planiramo, operativni plan imunizacije je u neke tri faze i minimum ljudi koje bi trebalo da vakcinišemo je 1.400.000, a neki optimum ili eto, blizu maksimuma oko 3.000.000, 3.200.000. Na taj način bi stekli kolektivni imunitet skoro 80% i to bi bilo sasvim dovoljno da kažemo da smo se oslobodili COVID-19. To mi ne možemo od vakcine očekivati da ona reši problem za dan, dva ili mjesec dana, ali se nadamo u nekoliko meseci da ćemo uspjeti. Sve zavisi od količine vakcine koju budemo dobijali. Mi ćemo na taj način ubrzavati imunizaciju, proširivati naše vakcinalne punktove. Kao što je sad profesor Vukomanović rekao, mi danas već otvaramo bolnice koje nisu u COVID sistemu. Institut za majku i dete nije u COVID sistemu, Banjica nije u COVID sistemu, Institut za onkologiju nije u COVID sistemu. Šta želimo? Znači, mi smo već u nekoj, mi imamo 7 grupa zdravstvenih radnika koje vakcinišemo i mi već počinjemo da vakcinišemo ljude koji nisu u COVID sistemu zato što nam je smrtnost i kod non-COVID pacijenata izuzetno velika i želimo te zdravstvene radnike da zaštitimo. To će biti svakako ogroman izazov kada se završi COVID ovaj sistem u kojem živimo, da se što pre vratimo u to, no, kako se to kaže? Pa non-COVID, ne-COVID, sve jadno. Da, to stanje, da bi upravo oni ljudi koji imaju druge probleme mogli da ih rešavaju i da dobiju neophodnu zdravstvenu pomoć. Za kraj ovog razgovora hoću da vas pitam. Ova vest koja je objava jedne majke koja je potresla zaista javnost prethodnih nekoliko dana. Znamo da znate o čemu govorim. Dakle, Vladičin Han, majka jednog deteta, rekla je da su obilazili 3 grada u roku od ne znam koliko sati. Dete je imalo visoku temperaturu. Iz Vladičinog Hana u Surdulicu, pa potom gde beše? U Vranje, jel? Vranje. Da. Ceo taj južni region ima neku svoju hijerarhiju. Su obišli sa detetom koje je imalo visoku temperaturu, koje je bilo u dosta lošem stanju. Novu godinu su dočekali u bolnici. Ministarstvo je pokrenulo određeni nadzor, ako se ne varam. Kada će se znati, dakle, ko je odgovoran za to? Ne moram ja vama da govorim da kako se osjeća svaki roditelj koji doživi tako nešto. Umjesto da odmah primi u prvoj zdravstvenoj ustanovi svu neophodnu pomoć, oni su morali da se šetaju. Hoću da vam kažem da i u zdravstvenom sistemu, kao i u drugim sistemima, imamo vrlo odgovorne ljude i na našu sreću to je veliki procenat lekara i medicinskih radnika koji obavljaju profesionalno svoj zadatak zaista na vrlo visokom nivou, ali nažalost imamo i 1% ljudi koji se
ne ponaša profesionalno i evo vidimo očit primjer. Ono što Ministarstvo zdravlja neće zaista nikom dozvoliti, a to je niko ne smije da se igra sa zdravljem građana Republike Srbije, posebno kad su deca u pitanju i odmah je pokrenut unutrašnji nadzor, a mi smo već juče reagovali i postaćemo spoljni stručni nadzor i utvrditi da li je bilo propusta u lečenju deteta i naravno da tu nećemo imati milosti. Ti ljudi moraju biti sankcionisani u zavisnosti šta spoljni stručni nadzor dokaže. Hoću da kažem, nama je zaista bitan svaki život građana Republike Srbije, posebno kad su deca u pitanju i pokušat ćemo da takve ljude koji nisu ono što je većina, to su teški profesionalci, ljudi koji zaista daju sve od sebe, na neki način odvojimo, što kažu, žito od kukolja. Da, apsolutno se slažem tu sa vama i znam iz ličnog iskustva da je najveći broj zdravstvenih radnika zaista profesionalni, zaista pokazuju veliku dozu humanosti, posebno sada od kad se borimo protiv korone. Zato sam vam na kraju i postavila ovo pitanje. Ali izvinite što vas prekidam, to ne znači da ćemo štedeti ove koji se ovako ponašaju. I ne treba, naravno. Hvala vam mnogo što ste bili. Hvala vama.